U narednim minutima jutarnjeg programa televizije Senica govorimo o kulturnim dešavanjima u Palanci. Naime, večeras na sceni gradskog pozorišta monodrama Slobodana Ćustića o glumatanju. A već u nedelju 11. marta prva od dve humanitarne predstave. Naime, gradsko pozorište u Palanci uz podršku lokalne samouprave i Nurdora organizuje izvođenje dve humanitarne dečje predstave za pomoć deci obolelo od raka. O ovim dešavanjima u Kulturnom centru, u Gradskom pozorištu, razgovaramo sa Pavlom Jozićem, upravnikom Gradskog pozorišta. Pavle, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala. Evo da najpre najavimo ono što je večeras na sceni Gradskog pozorišta, monodrama. Ona je monokomedija, mada je u toj nekoj zvaničnoj formalnoj varijanti moramo nazvati monodramom. Ona jeste monokomedija, reč je o jednom autorskom delu gospodina Ćustića, direktora Beogradskog dramskog pozorišta, inače poznato lice sa malih ekrana, široj javnosti poznato lice. Ono što nas vezuje jeste taj neki skori kontakt i potreba, želja obostrana da napravimo saradnju, tako da će negde u nekom narednom periodu sve ovo što se večeras dešava i zbog čega sam došao ovde i zbog čega najavljujem njegovu monokomediju, dakle ta saradnja bi trebalo da proizvede saradnju i sa Beogradskim dramskim pozorištem. Topla preporuka svim našim sugrađanima jeste da večeras dođu u pozorište i da uživaju u njegovom autorskom delu monokomediji koja se zove O glumatanju. On je iz svog iskustva, iz iskustva njegovih kolega, iz svega onoga što čini jedno pozorišno, veliko pozorišno iskustvo, sve što podrazumeva jedan pozorišni zanat, glumački, rediteljski, upravnički, ako hoćete, to je negde sve sažeto u toj monokomediji na jedan komičan način predstavljeno kao problematika. Naravno da je sve to vrlo zanimljivo, naravno da sve to drži pažnju, naravno da sve to vredi pogledati, ja sam imao prilike da je gledam i opet kažem, toplo preporučujem da svi naši sugrađani večeras dođu do pozorišta i pogledaju je. A sada ćemo najaviti nešto što je planirano za najpre nedelju, to je jedna humanitarna predstava od 18 sati. Pa evo da kažemo nešto i o ovom događaju. Udruženje Nurdor, nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka, je jedno od takvih udruženja koje funkcioniše i na teritoriji naše opštine, funkcioniše na teritoriji Velike Plane i drugih opština i gradova, naravno iz nasušne potrebe da se preduprede neke nelepe okolnosti. Organizatori su pre svega humanitarnih akcija i mi smo se jedno i tako i pridružili na sledeći način. Vama i našoj javnosti je poznato, oni su čak bili i gosti ovde kod vas u studiju, da su u Velikoj Plani napravili jedno humanitarno igranje pozorišne predstave u Centru za kulturu Masuka, inspirisan njihovim aktivnostima u Velikoj Plani, stupio sam u kontakt s njima i predložio da kada već imamo tako ozbiljnu i masovnu produkciju pozorišnih predstava, zašto da se i mi sami ne uključimo u sve to, naravno uz njihov pristanak ljudi koji predstavljaju Nurdor i u Palanci, ali što je možda vrlo važno i nekako daje pečat svemu tome, jeste i podrška lokalne samouprave da se ta akcija sprovede. Mi smo dogovorili da već u nedelju u 18 časova humanitarno odigramo predstavu koja se zove Čudna predstava, to je jedna od dve predstave na našem dečjem repertoaru, igraju deca za decu, naravno predstavu mogu pogledati i odrasli. Predstavnici Nurdora će boraviti u centru grada na svom štandu već možda danas, sutra sigurno i u nedelju, bit će i ispred pozorišta, tu se mogu pribaviti i kupiti karte. Sav prihod od prodatih ulaznica ide i bit će uplaćen Nurdoru, a to je, dakle, kao što ste i rekli, samo jedna od dve u ovom mesecu humanitarnih akcija koje ćemo sprovoditi u saradnji s njima. Već u subotu 24. marta odigraćemo drugu, u ovom slučaju papirnu predstavu, lutkarsku predstavu koja se zove Papirni, tako da što se marta tiče, to je negde zaokruženo i dogovorena priča, a za naredne mesece dogovarat ćemo naknadno kako ćemo sarađivati.
sva sredstva koje budu prikupljena sa obe ove predstave biće uplaćena i usmerene za izgradnju hemato-onkološkog odeljenja u Nišu, dakle i ulaznica, ali i ljudi mogu da budu humani i na drugi način, da pomognu koliko toliko. Evo, rekli ste, Nurdor će imati svoje štande, je li tako? Imaće, da, oni mogu tu da plasiraće nekakve svoje proizvode, da li su to narukvice, magnetići, oni tako dalje, prikupljuju ljudi sredstva na sve moguće načine, bit će i jedna kutija za prikupljenje dobrovoljnog priloga na samom ulazu u pozorište, tako da svako ko želi, i to je negde, čini mi se, najprirodnija moguća stvar, svako ko je u prilici pre svega da donira, dotira, bude human, a želi da pogleda predstavu, prosto to će moći da učini sutra i to će moći da učini u nedelju, a moći da učini i subotu 24. marta. Pavle, hvala najlepše za gostovanje u jutarnjem programu i najavu ovih aktivnosti u Kulturnom centru, a ima ih dosta tokom marta meseca, najavljivali smo na početku. Jesmo, tako. Radi se i na pripremi premijere, ali o tom potom nekom drugom prilikom. Viđat ćemo se. Hvala još jednom, Pavle Jozić, upravnik Gradskog pozorišta, bio je gost jutarnjeg programa.